Ćao svima i dobrodošli u 14. epizodu podcasta Oduzmite na mikrofon, sportskog podcasta sa primesama svega i svačega, čiji smo domaćini i ovog puta Nemanja i ja Luka. Hvala našim prijateljima iz Betolea što su nam omogućili sve ovo. I to je to, možemo da počnemo našu emisiju. Vidite da imamo malo promenjen... Da ima svega ovde na ovom našem stolu, malo promenjena scenografija, ali da. Imamo dobar razlog za sve to. Ostanite sa nama pa ćete vidjeti i zbog čega je to tako. Tako je. I dres je osvojio Nemanja Filipović. Tako da... tako da jebi ga, što ste se, uzalu ste se borili, to ostaje se u kući. Ne. Šalimo se, naravno, vidjet ćete kasnije u toku emisije kome zapravo ide dres. Da, a da počnemo. Pa hajde da počnemo, šta? Da ne dužimo previše. Ajde, aktuelnosti sport... Glavna stvar, Pixi je produžio ugovor. Do 2026, ali da. Tako? Pixi je vidno pijan došao na konferenciju u FSS ili gde je već bila konferencija. Kako to možeš da kažeš za našeg selektora? Jel nije bio? Ne, ja znam zbog čega ti to hoćeš da kažeš, ali kao nisam... Pixi je bio mamuran malo na konferenciji za štampu i imao je malo, po koju reč da kaže, i za Svilara, i za Partizan, za Zvezdu, sve. I bilo jako zanimljivo. Na kraju to produženje ugovora, o tome se najmanje pričalo. Rekao je da Svilara će da liše muka. Tako je, pa da, rekao je kao ne znam čemu sad tolika buka oko toga, čovjek nije kao nikada ni branio. Nije ni branio, jednom je to, kao... Da, pa kao kakve veze ima kao što je on odjavio, kao nikakva šteta. I naravno dotakao se tog momenta o Zvezdi i Partizana, rekao da mu nije bilo jasno kako je Partizan čak do marta bio na prvom mestu kada je Zvezda toliko bolja, ima dosta bolji igrača, dosta bolji roster, dosta bolje ono... Ne, upravo je apsolutno čovek, što je apsolutna istina, ali ne možeš, mislim, kao Partizan je dotle došao regularno sve, ne možeš baš kao selektor tako da ponižavaš bilo koji klub. Dobro, to je tačno. Niti bilo kog igrača, čak i Svilara, meni je jasno koliko god je Svilar ima problem s tim, Svilar teško da će bude, više neće biti golman, ali teško da je mogao da bude. Neće, ali poenta je da on je hteo za Belgiju da brani, ali neće moći ni da brani za Belgiju, tako da je on zapravo ostao bez reprezentacije. Da, Svilar, Mile, žao nam je, šta ti kaš? Jebi ga, požurio si. Požurio si. Nego, ta Pixijeva izjava u vezi Partizana, jedna partizanska navijačka stranica je okačila tu njegovu izjavu, pa je na to reagovao i Saldanja, koji je napisao kao kako je moguće da ovo rekao, kao gledao je samo jednu utakmicu, kao o čemu on priča. Pa kao, je li imao on pravo da tako obraća selektoru Srbije, mislim, zemlje u kojoj igra? Pa, ima. Ima. On nije, zato što je... Kažem, Pixi je bio stvarno malo u drugačijem... A dobro, ali on generalno ima tako izjave, voli da... Ima, bio onako malo crveni i sve, bio je, znaš, nije bio uopšte skroz sav svoj i ponedeljak ujutru, valjda je nedelja nešto bila žurka neka, ne znam šta je bilo, i on je došao i rekao, i da, i rekao je baš lošu onu stvar, kao Bačka Palanka će bude prva i oni su mu rekli Bačka Topola će bude prva, ono kao isto je to sve, kao... Da, da, da. Znaš, baš je loše, tako da... Ali Palanki ili Topola, koga volimo. Da, da, bito je da je Bačka, kao eto. I kao rekao je Partizan će bude sigurno drugi, Zvezda sigurno prva, i to je... TSC sigurno treći, čini mi se da... I to je neprofesionalno. Kao bit će zanimljiva borba za četvrto mesto, Kragujevac, ako se ne varam, on je iz Kragujevca. Ili iz Niša. Iz Niša, bravo. Ništa. Idemo. Ajmo dalje. Ali, šta je meni zanimljivo? Mi kad smo prošli put snimali ovu epizodu, bilo je jedan bod prednosti za Partizan, je li tako, na tabeli. Trenutno tabela Superligi izgleda 65-61 za Zvezdu. Tako je. Pored crno-belih od napretka i remi u Lučanima, samo jedan bod iz te utakmice, učinili su da Zvezda sa dve pobede obiđe Partizan i sada ga prestigne za 4 boda i faktički zapravo reši prvenstvo na neki način. Tako je, taman su se ponadali navijači Partizana, ali ne može, prosto Zvezda konstantnija, počeo Šerif da igra kako je trebalo da igra odavno. Nema šta, Zvezda je bolja sad, verovato će uzeti titulu, mada mi je to neprofesionalno, većina medija sad u Srbiji u fazonu Zvezda uzela titulu, iako ima još da se igra. Tako je, pa da. Ali kao da, ne očekuju da će više biti kikseva, što mislim nikad se zapravo ne zna, ali... Partizan se dobro držao do sad,
I ovo je bilo super, u kakvim okolnostima klub, i ovo je bilo super. To je tačno. A što se tiče košarke, ajde malo Evroliga, duplo kolo poslednje u regularnom delu, Partizan gleda da se ugura u top 10 nekako, mislim i dalje u top 10 desetije, da, ali kao ima težak raspored kao i svi. Zvezda gleda da odbrani čast, da ne bude baš... Treća od pozadije. Treća od pozadije ili druga. I da, zanimljiv podatak je da je Partizanova odbrana u poslednjih 8 utakmica u košarci najgora u Evroligi, aha, a odmah posle Partizanova je Zvezdina. Znači, bar smo negde prvi. Da. Odbrana, baš loša odbrana, loša odbrana oba, da, kluba, i eto, to je podatak koji mogu da kažem. Sad Partizan igra dve kod kuće sa Baskonijom i Realom i tu bi trebalo da uzme barem jednu pobedu ako misle i ole da budu u top 10. Da, pa vidio sam koliko, 3 ili 4 kluba imaju isti učinak pobjeda i poraza. 13-16 imaju. Da, da. Tako da, i pritom pa Bayern ima, da, i lomi se, Bayern ima bolji skor od Partizana obe pobjede. Partizan tek treba da igra sa Valencijom i ta poslednja u Beogradu bi trebala da odluči verovatno da ko ide dalje. Da. Ono što je danas stigla kao zvanična vest, pošto mi ovo snimamo inače utorak, ovo će već biti stara vest u petak, ali nema veze, Dubaj je zvanično primljen u ABA ligu, bila je skupština, glasalo se, 9 klubova je bilo za ulazak Dubaja, a jedini klub koji je bio protiv bio je Partizan. Da, zato što ABA liga nije htela da pređe u DOO, nego su i dalje neko, neki drugi tip organizacije koja stoga ne može da, neće klubov imati toliki profit, ja mislim. Od ulaska Dubaja. Da, ja mislim da je DOO, da bi to bilo drugačije, sad nisam nešto ekonomski potkovan da pričam o tome, ali mislim da je ta priča i da je prosto, ne znam, hrvatski klubov isto što su protiv svega, video sam da su protiv toga da bude, da se ide iz ABA 2 ko hoće, nego mora da ima nacionalni ključ, u smislu da moraš da imaš određen broj timova iz Hrvatske i tako dalje. Aha, aha. I to je jako glupo i dalje za ABA ligu, jer treba pustiti onoga koje... Pa ko naravno bude najbolji. Zbog toga su srpski timovi su izvisili zbog toga više puta za ABA jedan ligu, Zlatibor i još jedan klub, nešto ne mogu setim koji sad. Tako da, dobro, Dubaj prineće kvalitetu, međutim, pa hoće. Ali svakako sad se čeka, naravno, da li će da bude primljen u Evroligu. Hoće. Pa su... Mnogi su tu komentarisali, Duško Ivanović je baš komentarisao taj moment, rekao je kao da onda ne bi trebalo da se zove Evroliga, ali kao... Da. Da. I trebalo jednoglasno, ja mislim, ako se ne varam, da se izglasa za Dubaj, da bi ušao u Evroligu. Da bi ušao. Međutim, evo vidiš. Ali... Para vrti, para vrti, neće. Ili tako, da. Ajmo dalje. Što se tiče tenisa, završen turnir u Indian Wellsu, Carlos Alcaraz odbranio titulu u muškoj konkurenciji, Iga Świątek odbranila titulu u ženskoj konkurenciji. Mislim da se to prvi put dogodilo u istoriji turnira u Indian Wellsu, da su i muški i ženski šampioni iz prethodne godine ponovo osvojili titulu. Prvi put ikad. Da, da, na tom Indian Wellsu, da, da. Što mislim da je onako baš jedan zanimljiv podatak. Inače, Alcaraz u polufinalu pobedio Sinera, koji je imao koliko 16 ili 17 pobjeda vezanih od početka sezone, tako da, eto, ipak je Italijan ranjiv, ipak može neko da ga pobedi. Pa da, video si ono kao listu, ne znam da si video listu najboljih startova u sezoni. Da, da, pa dobro, da, ona Đokovićeva naravno sa 40, koliko jednom ili dve pobjede. Da, i onda sad gledam kao svih Sinera nešto glorifikuju. Kao 16 pobjede. Da, kao brate, Novak je 41 pre 14 godina. Koliko? Tako je, tako je. Inače, Novak, da, sada propustio ovaj Masters u Majamiju koji je počeo. Voli ga ovo, pa, on kupa se tamo, što govori? Da, igde na utakmice, gleda NBA, kupa se u Majamiju. Da, svi su kao bili u fazonu, ma on je otišao odmah u Monte Carlo da se priprema za šljaku, on čovek otišao zapravo u Majami. Odlučio je malo da živi život van tenis, što je super. Pa jest, što je dobro, zapravo može to da skine neki pritisak sa njega. Tako je. Jer on, sećam se, na kraju prošle sezone je govorio o tome da bi možda mogao u ovoj sezoni da osvoji kao sva 4 Grand Slema, da osvoji zapravo taj zlatni slam, 4 Grand Slema i kao olimpijske igre. I mislim da je to zapravo njemu na početku sezone i bilo u glavi, da je to svakako želeo, ali je činjenica da je to baš onako teško i neizvodljivo. To je jedino Steffi Graf radila 88. čini mi se, ili tako nešto.
Ali sve jedno, da, mislim da su mu sad ovi porazi možda čak i dobro došli, koliko god sad to glupo zvučalo, da se malo ovaj, resetuje, da ono kao skine to neko breme sa sebe i da igra sad ono lagano da, da može da... Da, mislim da ne juri više, mislim da sad samo juri olimpijske igre. Znači, a tako je, ja mislim da. Ne juri zlatni da, slam da, i to, to ga baš briga. Još po neki Grand Slam da osvoji, svestan je onda ono... Mu je ostalo možda još 2-3 Grand Slema na kojima može da konkuriše za, za titul ozbiljno gde će biti ono kao glavni favorit. Pa pre svega mislim da će to biti Roland Garros. Koliko god sad to zvučalo čudno, mislim da na šljaci od ovih aktualnih igrača, oni zapravo igra, igra najbolje. Da. Pa igraće se šljaka, izvini, igraće se šljaka na olimpijskih. I na olimpijskih igrama, da, tako je, tako je, tako je. Tako da mislim da su to ta dva njegova ovaj, najveća cilja. Jesi imao ti još nešto? Aha, imao sam za, videli ste, gledali ste, verovatno većina vas je videla barem ove highlights-e, Denver sa Dallasom, Kyrie Irving je dao onaj ludački koš za pobedu i čovjek je magija, stvarno kako igra, meni on omiljeniji od svih ovih stranih NBA košarkaša, američkih, pardon, ne stranih, a u duelu dva Evropljanina Dončić je mnogo bolji bio od Jokića ovog puta i Jokić je izjavio da je Dončić legalni kandidat za MVP-a, apsolutno tako bi je. Bilo u redu da Dončić bude MVP. Da bi mogao i da bi kao trebalo da dobije ovaj MVP tu nagradu, ali... Što realno nismo čuli ni od koga da priča... O nekom drugom, da. Da, a da bude onako realan, ne da bude ovo, ne znam, sad pričaju kao Shai Gilgeous-Alexander da bude MVP na osnovu čega. Znači, on je drugi u trci, ako se ne varam, iza Jokića odmah. Mislim da. Da je sad prvi, zašto je njegova ekipa prva. Aha. Ali i dalje, mislim, Dončić jedini koji može da bude MVP uz Jokića. Ja to mislim. Da, ali baš taj plasman tima koji oni su valjda osmi u zapadnoj konferenciji, mislim da to najviše njega koči, da, da. Kad smo kod košarke, ne znam da li si vidio ove incidente Facunda Campazza koje je imao, da imao je tu neku žestoku svađu sa Jabuseleom na klupi, pa je čak i Sergio Ljulj jurio kameru i pokrivao je peškirom kao da se ne bi vidilo šta se tu dešava, a nedavno je Campazzo imao i onaj sukob sa Kalatesom kada je umalo došlo do fizičkog obračuna čak. Da ga je saplao, čini mi se. Da, pa da, nešto je bilo, da vidim da su tako da prgavi mali Argentinac, kao šta se tu sa njim dešava. Ceo Real je prgav, Real je odvratan klub, trenutno roster, košarkaš kluba Real Madrid. Ali kidaju. Dobri su, ne kažem, ogavni su, imaju... Dobri su, ne kažem, ogavni su. Dobri su ovako igrački, ali ljudski, Fernandez, Rudi, Rodriguez, Ljulj, Jabusele, Mesar... Campazzo koji ja evo sa Kelatesom ono potpuno bez potrebe ono radio, tako da mi svako od nas ima svoje ego i to, ali kao brate, zašto si to morao da uradiš i tako dalje. Ogavni su, mrzim ih. Užasni su. Volao bih da ne osvoje Euroligu. Da ne postoje, da ih nema, da nestanu. Ajde, neću. Ne, smiri se, polako. Izbrojde 10. Ne znam da li si ispratio ovaj haos, mislim sigurno jeste haos na utakmici Trabzon Fenerbahče, da. Kada su navijače domaćeg, mislim navijače, huligani domaćeg tima huligani, uleteli na teren, neki od njih su imali čak i noževe i nasrnuli su na fudbalere Fenerbahčea, među njima naravno na Dušana Tadića koji je imao dve asistencije na toj utakmici. Dva čoveka gurnuo da na ovome naprkati na... Dve asistencije. Livaković, golman Fenerbahče, je dobio poprilično onako nokaut kada je pokušao da izađe sa stadiona, da ide ka tunelu. Jedan mu je onako prišao sa leđa i baš ga onako poprilično jako udario. A međutim, jedan od fudbalera Fenera je jednog huligana koji je bio na zemlji onako nogom zabao u glavu i to je onako baš ono snimak bio... Pa treba, stvarno. I treba, mislim, kao šta ćeš ti tu, mislim... Kao, zašto ulećeš, šta, mislim, trebalo je baš da ga... I još više trebalo da ih izbabadaju. Ali si vidio ono što je uhvatio u pokretu i onda ga je izubijao posle. Inače, 12 tih degenerika je uhapšeno, a očekuje se da će taj broj biti znatno veći sada kada je pokrenuta istraga. Pa da, kamere sad kad su... Tako je. I inače, Fener preti stupanjem iz lige ukoliko se kao... Ne registruje za... Pa tako je, da, ukoliko se nešto ne uradi po tom pitanju. Iako su oni trenutno ono u žestokoj borbi sa Galatasarajem za titulu. Da. Zaprijatelji su zaista ozbiljno da će istupiti iz lige ako kao to ne bude bilo rešeno na... Pa to je ozbiljan sigurnosni propust Trabzona. Kako ne. Mislim, kao sad oni mogu da se vade, bila je loša agencija, vi ste ih angažovali, tako dalje. Tako da
ne zanima nas u suštini šta će da se desi, samo da su svi dobro. Tako je, naravno. Ali realno bi trebalo Fener dobije pobedu i Trabzon dobije ozbiljnu kaznu. Tako je, pa mislim njihov propust, mislim šta sad, ne može to da se svali krivica ni na koga drugog. Tako je. Tako je, to je bilo to što se tiče ove naše prve poslednje rubrike, mi stigli smo do kraja. Hvala vam na pažnji. Što se tiče naše prve rubrike, a idemo mi na našu drugu rubriku, a to su aktuelnosti sveta sporta sa primesama lifestyle-a. Pa ću ja krenuti od goruće teme u medijima koja se dešava ovih dana, a to je razvod Miloša Teodosića i Jelisavete Orašanin. Da li se ispratio taj moment? Posle 7 godina braka kažu da je košarkaš podneo zahtev za razvod i to zbog toga što nije mogao da se navikne na životni stil svoje supruge koja je prekomerno trošila novac. Ja ću ostati uzdržan za komentar ovog puta. Ja samo prenosim šta mediji pišu. Da. Znači, Teo mi deluje kao da je zainteresovan za 2-3 stvari u životu, a da to uglavnom da voli košarku i voli onako da pogleda dobar film i da je prošeta i da ono, uzme jednu popušu 2-3 cigarice i da ode da spava. Dobro. I da voli da izblaze s drugarima i tako dalje. Ali u suštini ne znamo, to je opet njihova lična stvar. Ne mogu ni da pretpostavim, kao nisu mnogo bili i zajedno u javnosti, a kad su bili, to je uglavnom bilo onoga, ono, kad ga je Pešić izbacio iz tima, ona mu je dala podršku, ona mu je dolazila na utakmice Zvezde do skoro. I još ne znamo da li je to zapravo istina, međutim da ima dima. Kažu da već 3 mjeseca kao ne žive zajedno, međutim šta je meni bilo zanimljivo, rođendan mu je bio ovih dana i njena sestra je okačila story kao njegovu sliku i čestitala mu rođendan. A mislim da, to je sestra sa njenim sinom, ali u suštini kao sestrin sin je bio s Teodosićem fotkan i kao on ga voli to normalno. Dobro. Pa dobro, nije mi to ništa. Pa ne, nego samo kao, da, hoću da kažem, nečudno. Ali dobro, nadamo se u svakom slučaju bilo da su odlučili da se razvedu ili da ostanu zajedno, da će to biti sve u najboljem mogućem redu. Tako je, ne treba im ovo zivkanje novinara i tako dalje, koji vole da otruju svaku intrigu sa svakim sportistom, moraju oni sa svakim čovekom da ubace svoj otrov. Da ubace svoj otrov. Video si da se Novak susreo sa Karijem i Lebronom, s tim što se Lebrona poznaje i Lebron njega poznaje, ali Karim je delovao kao da misli, da li je ovo Đoković ili ovo neki, ono, lupam, Uzbekistanac što igra kriket ili je ovo, naš, onaj Indijac što je najpopularniji. Virat Kohli. Mislim da je mu baš bilo neprijatno. Je, a sad kad si to rekao, ovo je meni bilo smešno, ovo je moja mama kad je videla to na TV-u, te susrete Novak, i ona kaže, čovječe, vidiš ti ovo, pa svi ga poznaju. A bukvalo se vidi da kari. Našeg čoveka, bre, ono svi ga poznaju, bre, i oni Amerikanci ga poznaju. Ali da, jeste delovalo da Karima onako malo, pa čak i dok su se potpisivali, kao ono adresno kao gleda, ono kao da je ovaj, kao što ovaj potpisa. Bukvalo, ja ne znam. Ne znam. Da. Znači, ne znam da li si ovo video. Paul George je u jednom podcastu pomenuo Partizan i, kako je rekao, crvenu zvezdu. I rekao je da mu je žena naša, jel, Daniela Rajić, njegova supruga, pokazivala snimke sa derbija, da je tamo uvek ovaj glasno navijanje, baklje, dim i da kaže da ono želi nekada da prisustvuje toj atmosferi i da bi volao da tako nešto zapravo ima i NBA. Tako da oduševio je, da, ovde ovdašnje navijače, čak je pokazivao 3 prsta nešto u kameru, da. Na što je meni fascinantno, ajde kao ne bih dao, malo važavam nikog. On je rekao, video sam, Partizan i Zvezda su igrali i Napolju je bila vatra i tribine Napolju su igrali, a to je Partizan neki meč, ono, sa Fuenlabradom na početku sezone, nije ni bitno. I kao igrali su Partizan i Zvezda, nisu igrali Partizan i Zvezda. I kao, vola bi da igram tamo i tako dalje, pritom ne možeš da zapamtiš Red Star, nije Red ne znam šta, mislim kao, ok, Partizan i Zvezda, Red Star, čovječe, ono, kao Red something, Red S, znaš. Da, pa onda kao. Super, volao bih da dođe. Poseti, da dođe, da samo dođe u Beograd na jednu utakmicu, bilo bi to super. Da, izbačeni su dresovi za Euro. Aha, video sam. Prvo sam mislio da su procureli, ali zapravo je Nike. Nike je zbacio dresove za Euro, od kojih su opet gledali da vrate kao retro kolekciju.
ono da vrate one sta neke starije modele dresova, čak i ako su... Ti imaš engleski dres tada na sebi, njihov dres mi se jako sviđa, njihov je baš u tom nekom retro fazonu i top mi je. Da, inače ovo je jedan od mojih mnogih engleskih dresova iz kolekcije. Da, hrvatski je opet ono... I naišao na žestoke komentare tamošnje javnosti, čak su ga upoređivali sa klubom, nekim klubom iz Srbije, kao im, ovakavima kao dres ima neki klub iz Srbije. Kao, da, pa da, nešto su tako komentarisali, pa im se nisu sviđale te, pošto su neke kocke mnogo veće nego što su inače bile. Da, ali bile i kao... prosto, meni je žao Hrvata u tom smislu što se tiče te šahovnice, jer... Nama je generalno žao Hrvata. Da, generalno mi je žao Hrvata, ali kao pogotovo zbog te šahovnice, zato što... Ograničeni su mnogo sa dizajnom. I onda ti kad kao hoćeš novi dres, mislim, drago mi je kupaca u Hrvatskoj koji kupuju uglavnom iste dresove hrvatske, koji su uglavnom isti, i ovo mi se sviđa zato što je promena, stvarno je promena dresa. I zanimljivo je, Belgijanci su napravili omaž Tintinu. Aha, i si video? Vidio sam. Dres Belgije je takav kao strip junak Tintin, to mi je bilo zanimljivo, i norveški dres je okej. E, norveški dres mi se baš sviđa, iako li neće biti na evropskom prvenstvu, ali koristit će ih sada u ovim prijateljskim utakmicama, baš mi se dopada taj njihov dres nekako je. I ona, uduše, ona slika Haalandova kao u tom dresu, onako deluje baš moćno, ali sam dres sa onim onako kombinacijom onih boja na sredini, baš onako dobro izgleda. I toliko je bilo izbačenih dresova, sad ne mogu da pohvatam, bilo je čak i nekih afričkih reprezentacija novi dresovi. Nike je izbacio cijelu tu kolekciju, više ne znam šta se igra u Africi za leto ili neke kvalifikacije negde za nešto sigurno. Pa, verovatno, možda za svetsko. Ali jako, jako lepa edicija dresova. Jedino isto što mi se ne sviđa, kad su već kopirali dresove, što su iskopirali dresove, na primjer bio je Adidas, na primjer Adidas dres francuski ili da, čega već, onda sad je Nike i obrnuto. To je ne i obrnuto, znači oni su čak i... dresove drugih kompanija koje su pravile druge kompanije, iskopirali oni su pravili, da, iskopirali su skroz taj dizajn i sve, tako da možda i ima materijala za neku tužbicu. Čekam da ima kakav će naš dres da bude za euro, nadamo se da će biti nešto dobro. Ko je nama sponsor, Macron? Nije? Emanuel. Da, njegova žena. Da. Ili muž. Ne, ja mislim da bila je Puma, ali mislim da su raskinuli sa Pumom, pa da je sad... možda čak i sa Adidasom da su sada počeli. Daj Bože, ali nisu. Nešto, da je Adidas zapamtio bih. Jel da? Nešto mi je to tako u glavi, ali mislim da su raskinuli sa Pumom. Ili će Puma da odradi sada još ovu seriju za euro, pa da nakon toga... Bojim se neće da je neka leva skroz firma. Sa dve reči. Nesta. Znači, već nije dobro. Da. Čim ne znamo, onda ko zna ko je. Inače, ne znam da li znaš, ali ponovo je dozvoljen seks na olimpijskim igrama. Da. Nakon zabrane u Tokiju zbog pandemije, sada će u Parizu ponovo biti dozvoljeno sportistima da se malo prisnije druže i bit će podeljeno čak 300.000 kondoma u tom olimpijskom selu. Međutim, ono što je meni bilo zanimljivo, recimo u Riju 2016. godine bilo je ukupno iskorišćeno 1.400.000 kondoma. I oni očekuju da će u Parizu, dakle, boraviti oko 9.000 sportista i da će ovih 300.000 kao zadovoljiti te njihove potrebe za to vreme. Međutim, ono što je meni bilo zanimljivo takođe jeste da kad su bile olimpijske igre u Londonu 2012. godine, tog dana kada su dolazili sportisti, bukvalno sve dating aplikacije, što ove za straight ljude, što za gay ljude su krašovale, i zbog prevelike navale, tako da očigledno dolaze mnogo napaljeni sportisti na te olimpijske igre. Pa da, pritom Brazil je stvarno okruženje tamo, bilo je leto. Plodno za to, da. Da, baš je ono bilo. Inače, moram da kažem sad, kad smo već kod toga, kad sam bio na jednom sportskom takmičenju sa, sa fakultetom, dekan fakulteta, ne bih se spominjao kog, mog, prepoznaće se ako bude ikad ovo slušao, nam je rekao u svom govoru otvaranja tih igara. Dobro. Rekao je, želim vam da se vratite kući u većem broju. Top. A nije dao kondome. Pa naravno, pa kako bi se ono vratili. Tako je. U većem broju. Logično nije dao kondome. Tako da, naravno da je vidjet ćemo to, kažeš, 1.400.000 je bilo iskorišćeno u Riju. U Riju, tako je. A ovde 300.000. 300.000 dele u Parizu. Ali vjerojatno će imati ponovo, da. Mogu da kupe ako hoće. Tako je.
Vidio si vjerojatno onu čuvenu Black Dick fotku. Jesam, ovaj, kada su Anthony Black i Grady Dick ovaj, razmenili dresove. Meni je bio smešniji od te njihove fotke, mi je bio taj njihov razgovor pre početka, ne znam da li si vidio taj snimak. Ovaj, pre nego što su ovako stajali sam pored drugog i kao ono, bili su u fazonu, a ćemo li, ne, ma ajde, kao ajde da uradimo to. I onda su kao ovaj, ne, pazi, stali i slikali se. Eksplodiralo je na mrežama bukalo, stvarno. Bukalo. Međutim, to ti ono, sad nije kao da ja nešto kritikujem, brate, ali ja nisam čuo, ne bih nikad čuo za njih dvojicu kao ovako, kao neki gledalac NBA je povremeni, da, da to nisu radili. Tako je, tako je. Bilo bi mi draže da sam čuo za njih da su dali 20 poena i tako dalje. Apsolutno. Ali to ti ono... Ali svako će skrene pažnju sa onim ovaj, čime raspolaže. Tako je, a to, to je, s jedne strane, mislim da je dobro za nove generacije da koriste tako neke... Šta ja pričam? Loše mi je mana toga je što će sad klinici koji bi da gledaju NBA i kao, aha, vidi kao ovo, znaš, da, što da, neće gledati NBA zapravo zbog... Sporta samog. Da. I onako je kao što smo pričali, ne gledaju. Da, ali da, dobro. Kad smo kod NBA, ne znam da li si vidio tu skandaloznu izjavu Gilberta Arinasa, bivšeg košarkaša, koji je, nakon što je prozivao ove evropske košarkaše itd. itd. kritikovao, davao razne kritike, dao je savjet sada ženama od 18 do 35 godina kako mogu da zarade, kako on kaže, do 60.000 evra godišnje, a to je, kaže, dovoljno je samo da nađu 2-3 NBA košarkaša i da spavaju sa njima i kao to im je sigurna lova, odnosno kao neki biznis. I sad ga ono baš onako jako hejtuju ovaj, po mrežama od izjave. Apsolutno ovaj, opravdano. Inače, ne znam da li se to vidio, roditelji Kobija Bryanta prodaju njegov šampionski prsten koji on osvojio sa Lakersima 2000. godine i cena je $94.000. Kako kažu, kao prodaju ga jer im kao treba novac ili tako nešto što je... Čudno. I, da, a inače on je taj prsten poklonio svom ocu. To je loše. Jako loše. Da. Jer $94.000 je smešna suma. To je početna neka suma, oni su dali kao rok do kraja marta da im se šalju ponude kao i kao najvećem, ovaj, koji pošalju najveću ponudu, njemu će kao da prodaju taj prsten. Čudno. A jesi video, aj sad kad smo kod nabavljanja novca, jesi video da Bruno Mars duguje 50 miliona? Ne. Kazinu u Las Vegasu ili gde već, $50 miliona se zadužio. Au čoveč, on ima neke nastupe, znam u Las Vegasu. Ovaj, da, i zadužio se 50 miliona, ne znam kako je uspeo stvarno. Au čoveč. To je baš loše. Da. I samo imam više kratku, ovaj, Ana Marija Marković, čuvena ova hrvatska fudbalerka, je snimala neke izazove sa Ronaldom. I Cristianom. Cristianom Ronaldom, da. I radili su onaj čuveni siu i šta god. I, ovaj, i sad su se pozdravili i ona je krenula da ga poljubi, što je on iskulirao i ona ga je poljubila u rame. Jako jedan neprijatan snimak. A čak, htjela ga poljubi u obraz. Htjela da ga poljubi u obraz i on se samo okrenuo i ona ga kao poljubila u rame jer je kao već učinila taj... Ali on video da ga ona hoće da ga poljubi, nije? Pa pretpostavljam da jest, mislim, ne znam. Ona kao dobro, pozdravili možda su se kao i on je kao potapšao po leđima i ona je kao krenuo da ga i on se okrenuo i ona kao poljubi ga u rame. Nisam video, ali vidjet ćemo. Mnogo, mnogo. Biće ovde prikazani. Tak, potrudit ćemo se. Imaš li još nešto, ne? Ništa, to je to. Idemo na internet riznicu, gde ćemo izvući našeg dobitnika. Hoćemo na kraju? Ili da posle, ajde. Da. Ja 3 tweeta, jedan komentar sam čak izvukao. Posebno mesto u paklu, posebno mesto u paklu ili bar Goli otok za ljude koji jedu artikle u prodavnici koji još nisu platili. Aha, bravo. Bravo. Mene to nervira jako. Isto me to nervira. Ponekad mogu da razumem kada neko uzme vodu, otvori pa kao cugne i to. Da, ja i to isto, kao uđem mrtav žedan i kao samo po vodu, ali kao ono ne otvorim je, izdržim, ali kao ajde, možda nekom je loše, pa kao neka popije vodu. Ali kao da, ono, da jede, nemam pojma, smoki i onda ga kao ostavljaju onako otvorenog na kasu. Mrzim to jako, imam prijatelje koji to rade i kao njima je to okej, meni je to apsolutno grozno. Dalje, treba svaki kafić, inače jako dobar tweet, treba svaki kafić ili pub da označi nekako na Instagramu ili Google mapama da li imaju onu jednu sportsku televiziju plavu ili onu crvenu, ili obe. Jer bi tako uštedeli i olakšali živote hiljadama ljudi. Zar ne? Pa istina, da. Pa da, mnogi dolaze tamo da bi gledali. Kad viš da gledaš utakmicu, da, i onda kad ti kažu nemam plavu televiziju, nemam crvenu televiziju, onda si u fazonu, brate, kao što sam dolazio. Ovako da samo obeležiš i izbegneš i hiljade i poruka i tako dalje. I treća,
Aleksa Avramović igra tri bolesne utakmice u nizu u Euroligi, ali kao da se ne priča o tome uopšte, bar nigde ne vidim da ga neko ni pohvalio nešto značajno. Da, pa istina. Ono, otprilike, kao da je odigrao nešto što je uobičajeno za njega, a nije toliko. On je više igrač koji će zadu 10 poena, ali dobro odbranu i tako dalje. Više su se kritikovali drugi igrači nego što je Aleksa Avramović hvaljen. Što su hvalili, da. Da, istina. Hvaljen, tako je. I kad sam gledao, pošto inače naš snimak je postao opet u trendu o rezultatu 0-0, pa sam opet gledao sam komentare na TikToku i uhvatio sam isto da je dosta popularan bio, mislim ne toliko, ali dosta popularan je bio i onaj transrodni, transrodna košarkašica i tako dalje, da je napisao neki domaćin, pisao sam Đokoviću da promeni pol i ode u VTA, igraće do 50. godine, kad već mogu ovi da menjaju pol tamo po Americi. Da. I kao... Pa, što da ne, da. Zamisli Novak Đoković dominira u ženskom tenisu i onda kao... I da stigne Margaret Court. Top, top, top. E, ja ću pročitati komentar jednog našeg vernog, pa mogu slobodno čak reći jednog od najvernijih pratilaca našeg podcasta. To je Marijan, koji se potpisuje kao Marijan Droid. On je ostavio nekoliko dobrih komentara. Međutim, onaj koji je meni bio najzanimljiviji jeste što je podelio jednu priču sa nama. Ti si komentarisao kako si gledao derbi na nekom streamu, pa nisi uhvatio par golova jer ti je seckalo. 3 od 4. Da. Kaže on, Luka nije video 3 gola na derbiju zbog nekvalitetnog streama. To me podsjetilo kakvog druga ja imam. Taj dečko je radio kao snimatelj na lokalnoj televiziji. Jednog dana je dobio zadatak da snima utakmicu lokalnog kluba Dinamo Vranje, koji sada takmiči, čini mi se, u srpskoj ligi Istok. I kaže on, dolazim ja na utakmicu, postavljam kameru i kontam, ma kao neće gol, odmah odoh ja po semenke. Kreće lopta sa centra, jedan, drugi pas, bam, gol. Lik nije snimio prvi gol. Kaže, nije tu kraj nevoljama. Zaboravio rezervnu bateriju. Štede ovu jednu koju je imao, isključio kameru kad, eto i drugog gola. Treći gol također nije snimio, razloga ne mogu se setim. Uglavnom, od 3 gola snimio je nijedan. Kaže, dobio otkaz, čim su ljudi s televizije saznali za to, tako Dinamo ostao bez snimka 3 gola, a moj drug D bez posla. To znači odlična priča. Pozdrav za druga D, znači. Pozdrav za druga D, nadamo se da je brzo našao naredni posao. Da, ali šta da, god da je našao, da. Zanimljivo. Dobro, idemo na našu narednu rubriku. Ne idemo na našu narednu rubriku, jer treba da uradimo. A da, da. Za malo dres kod Nemanja da ostane. Za malo zaista da ostane dres kod mene, ali vidite, ja se borim za vas. Inače, dosta vas je komentarisalo sa istim komentarima, iako smo rekli nemojte iste komentare, dosta vas je komentarisalo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 90, što smo isto rekli ne. Komentari je trebalo sadrže dve, barem tri reči. I da budu vezani za naš podcast kao generalno, a ne da pišete... da nastavljate jednu rečenicu kroz 10 komentara. Tako je, tako da imali smo slučaj napada na jednog našeg korisnika, tako da su Lukatelo i Nanami diskvalifikovani od ovog dresa, pošto su napali naše korisnika da vara, odnosno naše gledatelje da vara, iako taj dečko, ne znamo, proverili smo, mislimo da nije varao, ali nema veze. Tako da Lukatelo 1 i 19 na nami 96 ili tako nešto 23 su diskvalifikovani. Imamo 5 ID-eva, ja mislim, ovde. 5 ili 6, da. 5 ili 6, da. Pa kako ćemo iz... U ovoj našoj čini slash... Kamerici slash šta god. Šta god, da. Ti imaš dres. Hoćeš ja da izvučam? Dajem tebi tu privilegiju. Okej. A nisam znao, nisam, okej, ajde. Čekaj, jesu tu svi? Pošto nam je, samo da odmah da objasnim, pošto nam je bušna ova, Ajde, da vidimo ko je srećnik koji će dobiti dres Dejana Ramba Petkovića. Evo, dakle, jedan... Evo ga, jedan papirić. I u pitanju je ID 182028. 182028 tako je. Dobija adres Dejana Ramba. A možemo samo čisto zbog regularnosti, ako hoćeš da pokažeš samo koji su ostali papirići bili, da znaju ljudi koji su bili u konkurenciji. Bio je 166045. Dobro si se toga setio. Bio je 257 762. Nego dalje. Ima još... Bio je 172536 i
1-8-1-8-5-4. Vi, nažalost, niste imali sreće, morali smo da vam ovako zagorčamo emisiju, ali prosto zbog regularnosti smo na to. Ali ćete vaš četvorica dobiti po 1000 dinara free beta od Betole kladionice. Kao utehu. Tako da, eto, i za vas. A kao što sam rekao, dakle, 182028 dobija ovaj dres, tako da, eto, javi nam se ili ćemo mi videti, naravno, čiji je to komentar, pa ćemo te kontaktirati i, naravno, poslati ti ovaj dres. Čestitamo svakako. Čestitke. Zavidim ti jako. Da, Luka ti definitivno mnogo zavidi. Idemo dalje, sad idemo dalje. Na našu narodnu rubriku, a to je Pogodi top 5, odnosno Pogodi zagonetnu ličnost. Ja sam ove nedelje spremio top 5. Bravo, Luka. I znam sigurno da sam spremio top 5, tako da... A Nemanja je zagonetnu ličnost. Ko će prvi? Ajde ti. Dobro. Pogodi top 5 zemalja sa najviše zlatnih medalja na zimskim olimpijskim igrama od 1924. do 2022. Dobro. Norveška. Dobro. Tačno, prvi... Prvo mesto, ali tako? Da, imaju 120 nešto. Da, da. Inače, pratim redovno zimsko olimpijske igre, tako da... E, pa, zato sam ispremio i ovaj... Kanada. Peto. Peto mesto. Peto mesto. Pa dobro, pretpostavljam SAD. Drugo mesto. Uh-huh. Po zlatnim medaljama. Dakle, imali su neki možda i više medalja, ali ne zlatnih. Da, da, ali ne zlatnih. Pritom uzmimo u obzir da su bile i ratovi, neke reprezentacije nisu mogle da učestvuju i tako dalje. Da, pa da, vuče me da kažem Rusija, odnosno Sovjetski savez, ali ima Rusija. Jeste, tako, da. Ima četvrti su. Šta je mi ostalo, treće još sam? Treće mesto, da. Ajde, da vidim da li mogu bez greške. Ajde. Dajmo, ko je tu još jak u tim zimskim? Ne, pa sigurno je neka evropska zemlja. Ali mislim da nije ni jedna od ovih severnih, nego tipa možda... Francuska. Nije. Nema Francuske, ne? Ne, Nemačka. Nemačka. Jeste Nemačka? Ne, Nemačka, tako je. Nemačka je treća. Šesta je Austrija, sedma je Švedska i osma je Švajcarska. Posle nisam ni gledao, ali... Posle kao Memersona, da mi da... Pa da, to su te, ono, Austrija, da, da. Švedska, Švajcarska. A vidiš, ne bi se setio, recimo da sam morao top 10 kao Austrija, Švajcarska, da, mislim, kao logično, tuško, svakako da, zbog ali... Alpa. Da, da, bravo, bravo. Bravo, nije loš. Da, super, dobro, zanimljivo. E, nije bilo teško, u svakom slučaju. Da, pa znao sam da pratiš, pa rekao, ajde da vidim da li će se obrukaš. Znam ja da ti pratiš, pa ovaj, da krenemo sa zagonetnim sportistom. Dakle, imam neke informacije, neke izjave, neke naslove iz medija. Okej. Okay. Rođen je u Švedskoj 1986. godine i sin je nekadašnjeg fudbalera. Dobro, ovo vuče na Zlatana, ali sigurno nije Zlatan. Pa možda je trik, možda jeste. Nije Zlatan. Rođen u Švedskoj, ne znam, Savo Milošević. Ne. Ne, on je iz Bosne. Okay. Bio je član selekcije Srbije na olimpijskim igram u Pekingu 2008. godine. Da nije možda Petković ovaj. Imali smo stotinak ovaj, tamo učesnika, tako da skraćen ti je dosta. Da, samo što ja nemam pojma. Šalim se. Koga se rekao, izvini? Petković ovaj, ili Insin. Selektor Osim. Ne. Sljedeća. Igraju je tačno 10 klubova širom sveta, ali su Partizan 3 puta vraćao. Što znači da je u 4 navrata, dakle, bio član Partizana. Dobro. 3 puta se vraćao Partizan. To je neki, ono... Nije Stojković, on je bio 3 puta. Ali, recimo... Jojić, Miloš. Nije, bravo. Ali nije, mislim, bravo, ali... Vidim, sad kombinacija jednog njegovog... Mislim, zapravo, isečak iz njegovog intervjua jednog koji je dao. Postao trener, ne bih želeo, i kaže da ne bih želeo mladog sebe u svom timu. I sad njegova izjava. Imao sam bubice, nikada nisam bio ekstremno talentovan i napadački nastrojen. Karakter me izbacivao u prvi plan, fokusirao sam se na ono što najbolje znam. Nijednom treneru nisam priredio neprijatnosti. Prerano sam otišao u inostranstvo, ništa lepo nisam doživeo. Jedino pozitivno to što sam bio kapiten mog Partizana. Ja, Luka. O, 4 puta, Luka. Bože moj. C. Dalje, ne znam. E. Kaže, Natho je zbog one izjave i onog što pruža za mene završio u Partizanu. Sramota je da se tako nešto kaže pred početak sezone.
Inače, to je, apropo Nathove izjave koje imao, mislim, prošle ili pretprošle sezone, da kaže, kad je na nekim pripremama još pred početak sezone, rekao je kao imamo 1% šansa da uzmemo titulu. To je rekao Natho, pa je onda ovaj reagovao ovakvom izjavom na tu njegovu izjavu. Je Rade Bogdanović, nije? Nije. Ok. Rade Bogdanović, 86. godište. Dobro, možda je delo je starije. Nije. Imam još dve Luka, ajde, polako. Sad je ovo kombinacija nekih naslova u medijima. 90. su opet u modi, fudbaler postao plavušan. Nema splava i starlete koje nije overio. Džani, Ćorčić. Nije. Ubiću se. I poslednji. Ovo ti je. Nosio je broj 99 i nadimak na dresu umjesto prezimena. Milan Smiljanić, Lola. Bravo, Luka. Da. 4 puta se vraćao, brate. 3 puta se vraćao. 3 puta se vraćao, da, 4 puta je igrao za Partizan. Da, Lola, bravo. Dobro si mi ospremio. Lola, ako sad ne varam, u off-key direktor, završio je karijeru. Tako je, pa mislim da je trener neki ili tako nešto. Možda je trener u off-key. Mislim da je trener. Pomoćni, da. Ne bi trebalo da je glavni. I ne znam da li to mogu da kažem, ali pretpostavljam da mogu da igra za ovaj jedan Betole tim ovaj u jednoj ligi malog fudbala. Da, on igra, on Saša Ilić i Danko Lazović i dosta ljudi vole i dalje da igraju, naravno, fudbaleri i vole i igraju te ligi u malom fudbalu. Tako je. Pozdrav za Lolu. Pozdrav za Lolu. Imao je on legendarnih izjava nekih. Jeste. E, a mi idemo na našu narodnu rubriku, a to je draft. I ovo je, mislim, prva draft rubrika u kojoj ćemo mi da malo hvalimo sportiste, odnosno... E, to mi je palo na pamet, kao jesmo ih hvalili. Kao. Uvek smo po nekim negativnim kriterijumima ih rangirali, sada ćemo da ih biramo po tome koga bismo najradije zvali na svadbu ili slavu, ali kao ja sam bilo za svadbu. Pa neku vrstu slavlja u svakom slučaju. Tako je. Pa ću ja odmah da krenem, odmah da mi ga ne ukradeš, pošto pretpostavljam da ga imaš tu, to je Luka Dončić. Mm-hmm. Dakle, on mi je za atmosferu, za dobru muziku, potegao bi odmah na tamom početku da se to krene kako treba, tako da Luka Dončić, mislim da je neizostavan na slavljima i mislim da bi on onako rado došao na tako nešto, tako da samo mu dajte rakije i suvog mesa i to. Pa dosta, uglavnom, baš dosta mi je palo sportista na pamet, trenera i tako dalje. Saša Ilić, on je dosta ovako kafanski tip, čovjek voli da popije, voli da se... Idu za pojas zadene. Da, voli da se provodi. Saša Ilić mi je prvi čovjek koga bih zvao na svoju svadbu, ako bih mogao da biram. Dobro. Mislim, ti ćeš primetiti ove kriterije po kojima sam ja birao svoje sportiste, pa mi je drugi Jack Grealish. Da, okej. Okay. Stvarno, mislim da bi to baš onako bilo bomba za atmosferu i onako lepo bi se tu zabavili. Pazi, mogli smo da nazovem ovo i ljudi, sportisti koji vole popiju. Viktor Trojicki mi deluje kao neko ko, top, da. Ko bi napravio žurku zanimljivijom dosta. Trojicki, da. E, a pošto na svakoj svadbi bude dosta deveruša i tako tih sa mladine strane, ja mislim da bi tu Neca Radonjić bio idealan kandidat da tu čisto začini još malo atmosferu. Ali moralo bi više sličnih Neci da bi... Ne može Neca sve sam. Zato je tu Dragan Stojković Pixi. Pixi ja bih zvao. Zamisli, posle tvoje svadbe ode na konferenciju za neke medije i izjavi. Zamisli. Pixi. Da. Pa recimo Kylian Mbappé. Dobro. Mislim, kao da, onako cool je lik i onako ja ga kao gotivim, kao sportsku ličnost. Sportsku ličnost, tako da tako kažemo, tako da, eto, volio bi da, možda čak ima neku ulogu, tipa da bude neki kum ili tako nešto, to mi je cool. A meni je peti Aleksandar Mitrović. Pošto sam, u stvari ne, ti si mi uzeo Dončića, nije mi peti Mitrović. Mitrovića sam često sretao u provodu u Beogradu i drugari moji su ga sretali. Voli da počasti ceo klub i plati svima sve. Znači, apsolutno party čovjek. Da, da. I ja sam petog stavio, vidio sam jednu njegovu izjavu gde kaže da kad je bio male nikad ga niko nije zvao na rođendane. Ko
Ko je to? I on sam onako bio mnogo tužan uvek zbog toga i onda prvi put kad je otišao na neki rođendan, on je odao neki ogroman poklon, nešto, mislim, kao ono želeo je baš da, ovaj, tako da, vjerojatno ga niko nije zvao ni na svadbe, pa rekao možda ako bi ga ja poznao svadbu, možda bi se onako baš otvorio, sa Dioma ne. Sa Dioma ne, da. Da. Čisto ovako, ovaj, iz ovih razloga financijskih. Meni je peta osoba koju bih zvao na svadbu, ali na određeno vreme, Darko Miličić. Imao je sad i aktualan opet zbog onog jednog intervjua za, za našeg jednog kolegu, pa i za njegovog kolegu zapravo. I Darko Miličić baš ume da se uradi, na, da se napije baš na slavlju. Pa čak i da napije ovaj svog čiča dražu na, tako na je, stomaku. Tako da, da, da je čiča draži malo da pije. Tako da bi mi on bio peti. Pola pije, pola draži daje. Tako je, pola pije, pola draži daje. Pozivamo Darka, dođe kod nas. Kod nas bi bio malo drugačiji intervju od, od ovih ostalih. E, tako da, evo, sad ćemo da pročitamo koga imamo ovaj, u timu za, za, za svadbu. Moj tim, Luka Dončić, Jack Grealish, Kylian Mbappé, Nemanja Radonjić i Sadio Mane. A, moj tim, Saša Ilić, Viktor Trojicki, Aleksandar Mitrović, Dragan Stojković i Darko Miličić. Pa eto, slobodno pišite ko ima ovaj bolji i čija, na čijoj bi svadbi ovaj bio bolji, bolji provod. Tako je. Idemo dalje. Idemo dalje, naša naredna rubrika do stotke ili ti pogodi pesmu. Luka ima za mene pogodi pesmu, ja za Luku imam do stotke i ponovo sam spremio onu novu igricu gde treba da pogodiš odgovor koji ja nisam dao, to je da ne pogodiš isti odgovor kao što sam ja dao. Pet pitanja, dakle na prvo pitanje imaš šest potencijalno tačnih odgovora i tako dalje, dok ne dođemo do petog pitanja gde imaš samo dva potencijalno tačna odgovora. Može. Može. Prvo pitanje. Navedi jednog od glavnih likova iz serije Prijatelji. Joy. Dobro, ja sam rekao Phoebe. Dobro. Mislio sam da ćeš Chandler. Ne, imaš 10 poena. 10. Navedi jednu evropsku fudbalsku ligu iz kategorije Liga petica. Francusku. Dobro, ja sam rekao španska La Liga. Dobro je, brate. Mislio sam da ćeš zbog Mbappea da kažeš Francusku. Ne, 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 15 poena. Navedi jedan tim sa Final Four-a Euroligije prošle sezone. Reci, reci slobodno. Barca. Dobro, sam rekao Real. Znam da si rekao Real, pretpostavio sam. Pa kako si pretpostavio? Pa da me nerviraš. Koliko dobijam tu poena? 20? 20, da. Dobro. Navedi jednog člana velike trojke u tenisu. Nadal. E, ja sam rekao Nadal. Ok, tu sam pao. E, prc. Tu ste me izbušili. I poslednje pitanje, navedi jedan klub koji igra večeti derbi u Srbiji. Zvezda. Jeste, ja sam rekao Zvezda. E, pukao bi, dobro, puk. Svakako. Dobro. Svakako si pukao, tako da Luka, ništa tebe u ovoj igri. Ništa, ovo, ne sviđa mi se, sad mi se ne sviđa. Sad mi se ne sviđa. Da. E, ja sam i prošli put kad smo imali da pogađamo pesmu, ovaj... Prvi put kad sam pogodio, rekao sam kako kidam ova, pa opet nisam nijedno pogodio dalje, tako da sad ću odmah da kažem. Kako kidam ova? Ajde, prvo zviždanje. Bože, brani od zla. To što preska. Jedan od jedan. E, ali mi je mnogo teže ovaj, zviždanjem. Da. Dobro. Kao da se nastavi zviždanje. Dodirni mi kolena. O, lako, prelako. 2-2. Ču-ču. Ne, ne, znam, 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 samo da, da se skontam. Pink Floyd, Another Brick in the Wall. Tako je, bravo.
Znaš sa čime sam pomešao? Sa ovim Sweet Dreams, Eurythmics, ali kao nema baš veze, ali... Da, da, ima taj... Da, da, to me je malo bunilo. 3 od 3, dobro, ja. Ovim se ne sviđa. Sad ću zviždanje. Ne, šapuć mi jeba. Ne, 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 nego... To savršen par, mjesec je mlad, zvezde su previsoko. Čaka, pa ne mogu... Visoko, o, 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 o. Da. Sada ti kako se pesla, u, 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 u. Aha, Kremen. Kremen. Tako je. Znam, ali ne mogu sjetiti koja je pesma. Ajmo, Šapuć je u najlepšu pesmu, nemojte to raditi, ljudi. Nemojte, ljudi, molim vas, nemojte to raditi. Ljudi, ovo je backstage, alo bre. Kako ova pesma počinje? Čekaj, Luka, stani, je li ovo 4 od 4? 4 od 4, jeste, nerviram se. A sad smišljam neku drugu, ovaj. Ne, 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 ajde. Pokušao neku težu. Kud bih s tobom osim... Ajmo opet, refren je ovo, znači. Ne mogu tako, mnogo mi je piskav zvuk, znači ne mogu da se... Ne znam kako počinje pesma, možda bi ti bilo lakši početak, ali... Nek ti sad šapne, nek ti sad šapne. Sad me šlap. Ne znam kako počinje. Ne, jako mi je poznato zapravo, sad bi bilo mi krivo da nema, da nema pet od pet. Ajde. Ma, vuče me na nešto, ne... Naočare treba staviti, možda bi ti bilo lakše. Šta? Ti da staviš naočare? Saša Matić. Ruzmarin. Ruzmarin, još aha. Nosim na reveru. Ja znam, znaš tu pesmu. Pa ne, znam, znam pesmu, da, ali... Ali, druže, kako si... Druje, šta je? Koliko si loše onu jednu... čak i na snimku kad sam je posle slušao, znači, Zlatnik, Tanja Savić, ono. Ma znači, veze nije imalo sa tim. Znači, veze nije imalo sa tim. Veruj mi, veruj od mi. Od stručne komisije posla sam ja. Kakva stručna komisija? Stručna komisija rekla da je sasvim veze nešto. To nije imalo. Dobro. Jer u svakom slučaju sam bolji od tebe u ovoj igri. 4 od 5. Tako okay. Da, jupiju. A mi idemo na našu narednu rubriku, a to su nepopularne mišljenja. I ja ću odmah da kažem jedno ovako u glavu. Svaka utakmica treba da ima pobednika. Nerešen ishod, to jest X, bi trebalo potpuno eliminisati. Šta Slažim znači se. To kao nerešeno, igramo i na kraju nikom ništa, kao mi pozdravimo se, niko nije bolji, mislim to ima jedino, jel tako, u fudbalu još par sportova, svaki drugi sport naravno ima uvek pobednika, što i treba da tako da bude, tako da nemam pojma, da li će to, ne mora to da se igraju odmah produžeci u nedogled, ali možda odmah neki penali da se posle 90 minuta. Čak mislim, dakle, ne govorim samo o ovim utakmicama, tipa, ne znam, Liga šampiona, pa se igra, ne znam... Da, da, nego sve, nego ne, beton lige. Tako je, u ligama, da. Ako je posle 90 minuta nerešeno, 0-0, dakle, nema bodova, 1-1, dakle, nastavi se da se igra, šutiraju penali, i to je to. Dobro, pa dosta bi tu bilo... Mislim, slažem se s tobom. Ja ne volim da ostane nedorečeno. Tako je. I mislim da bi na taj način manji klubovi imali dosta veće šanse. Jer je moguće da jedan manji klub, nemam pojma... Na penale izbacio. Na penale
pobedi neki, mislim, jer to je, mislim, penali su čista lutrija, da se ne lažemo, mislim, tu kao... To je nepopularno mišljenje, dakle, penali nisu lutrija. Penali su čista lutrija i to, dakle, nema veze da li si City ili si, ne znam, Radnički iz Obrenovca, i jedan i drugi tim mogu da pobede na penali, imaju 50-50 šansa. Ne, e, to je pravo nepopularno mišljenje. Ne. Znači, penali nisu lutrija, ja se apsolutno ne slažem, penali i ovo je apsolutna lutrija. Okej. Okay. Pišite nam da li su penali lutrija i da li... Pa nemoj ti meni da protiv... Žubre, jedno, bre. Pišite da li su penali lutrija. To me više zanima od ovoga, da li biste... Slobodno, ovaj... evo, imam dva nepopularna mišljenja. Tako je. Dakle, ne treba da ima X, treba ga ukinuti i penali su lutrija. Dobro. Nisu. Pišite da li jesu. Nisu. Moje nepopularno mišljenje... Pa nije tačno. Moje nepopularno mišljenje, da li ćeš ti da se složiš s ovim? Naravno da neću. Teniske sudije su stvarno zanimanje koje izumire i koje zapravo mogu i ovog momenta zameniti kompjuteri. Pa... Osim za najbitnije odluke tipa pljuno je na drugog na protivnika. Pa mislim kao linijske sudije su već mahom zamenjene tehnologijom, odnosno Hawkeye sistemom. Sad glavni sudija, pa nisam siguran koja je njegov ulog osim što broji poene. Tako je, apsolutno. Još on ima kao one tablete i sve, kao neku, on sad, te glavne sudije, mislim, sad stvarno pojavom tih... Eventualno, podloga koja se još drži jeste šljaka gde nema Hawkeye-a, pa kao nekad siđe sudija da proveri trag. Da, na Challenger, ono, u Marbelji, ali... Pa ne, ni, tipa znam, na, ali... na Roland Garrosu, ono, kao, silazi sudija da pogleda. Na Roland Garros to može da se realno ali da se plati, da se spreči. Slažem se da može da se i na šljaci da se stavi Hawkeye sistem, da se ne gleda trag, jer kao da li je baš taj trag ili kao ako igra već 3 sata, to ima 7 miliona tragova, kao tako da li je baš on video dobar trag. Tako je, ljudsko oko. Jako sam sad nervozan što moram da se složim sa tobom. Iako... Pogotovo stvarno za šljaku, to što kažeš. Da, ali da, ima smisla, da. Ljudsko oko stvarno greši, mislim da... Ali čime da se bavi onda naša Marijana Veljović? Marijana nek bude manekenka ili nek bude... Ne znam koja je struka, ali nek bude to. Ne mora ni da može da dostavlja... Za... Šta? Može da dostavlja hranu, mislim, to je sad popularno. Ne, ma, realno, teniske sudije su stvarno nešto što izumire kao i zanimanje i realno vrlo brzo možemo očekivati da se oni, da se oni zamene robotima. Ne znam da se sećaš pre, mislim, ne znam kada se počete da prateš tenis, ali dobro. Ranije nije bio ni onaj senzor za net, nego je sudija bio jedan koji je sedeo na kraju mreže i onda kada servira, on ovako stane, stavio ono uvo na vrh mreže i ono kao drži prstima kao da vidi da li se pomera mreža i to. Znači, pa je bio stvarno za net, da. Mašine sad već mogu da zamene sve teniske sudije, pa zamenjali su na US Open, ako se ne varam, linijski. Pa, da, nema uopšte linijski. Ono kaže out automatski, ona. Tako da, istina. Teniske sudije su zamenjive i to je moje mišljenje. I bit će, to jest mogu odmah da se zamene robotima. Da li mislim, nije ti neko mišljenje, ali okej. Okay. Da li se slažete, pišite u komentarima. A pre svega pišite da li su penali lutrija kao što jesu. A mi idemo na našu narednu rubriku, a to je iz prve ruke. Dakle, drugari iz BetOnline su bili dovoljno ljubazni da nam saopšte neke njihove insajderske informacije iz kladionice, pa je tako prethodne nedelje najigraniji tip u BetOnline kladionici bila dvojka na Bayern protiv Darmštada, što je i došlo. Bayern je baš onako ubedljivo pobedio Darmštad 5-2, čini mi se. Da. A također dosta se igralo na PSG. Isto. Isto je bilo ubedljivo 6-2. A gol je najviše, bio tip koji je najviše prolazio na utakmici Inter-Napoli. Aha. No. Završeno 1-1. Najmaloroznijiji par bio je Juventus-Genova, završeno bez golova, nula bodova. Nula bodova, da. A dosta se ljudi igralo podeljene tipove na utakmici Fulham-Tottenham. Fulham dobio 3-0, ovi koji su igrali dvojku, dakle X, su baš onako popadali. A trenutno se igra uglavnom na ove prijateljske utakmice, pošto je trenutno reprezentativna pauza. Da. Ljudima su dosta zanimljive utakmice Engleska-Brazil, kao i Francuska-Nemačka, a naravno i utakmica Srbije, dakle Srbija igra sa Rusijom u četvrtak, mislim vi ćete ovo već gledati u petak, ali mi sada to napominjemo, ali i u ponedeljak utakmica koja se igra sa Kiprom. I bila je baš kampanja za tu utakmicu, ozbiljna. Da, vidio sam Miloš Biković za moralnu dilemu za koga da navija. Da, da. Ambasador Srbije u Rusiji, Rusije u Srbiji isto. Podijed. Da. Zanimljivo. Što se tiče našeg humanitarnog tiketa, prošle, nažalost, nismo pogodili, ali ne odustajemo. Dakle, ponovo ćemo uplatiti 10.000 dinara na 4 para u BetOnline kladionici i celokupni dobitak ćemo donirati u humanitarne svrhe. Ja sam se ovaj put opredelio za te prijateljske baš utakmice. Igraću Francuska, Nemačka, Kec i Kipar, Srbija, dvojka.
A ja ću engleska niželigaša, pošto ovi, baš niželigaša, pošto ovi ne mogu zbog reprezentacija, iako ne igra niko baš. Grimsby, Wrexham i United of Manchester, Basford, 3+. Ima onaj klub United of Manchester, znaš što priču. Što su fanovi osnovali klub, jer nisu se slagali sa politikom kluba pravog Uniteda, tako da Grimsby, Wrexham, 3+, United, Basford, 3+. Da, dakle, i ja, dakle, da ponovim, dakle, Francuska, Nemačka, Keci, Kipar, Srbija, dvojka, dakle, ta četiri para, 10.000 dinara ćemo platiti u Betole kladionici i ponovo će, ako prođemo, dakle, donirati celokupan iznos u humanitarne svrhe. Što se tiče, dakle, naše igrice za gledalce, dakle, znate već da je ovaj dres dobio, ja sam ovde sačuvaj taj papirić, 182028, čestitamo, naravno, dres Dejana Ramba Petkovića u L veličini, nadam se da će to biti okej. Okay. A ostali koji su bili u konkurenciji, koji su se borili ovaj, za tu nagradu, će dobiti po 1000 free beta. Tako da, to je to. A mi možemo da pređemo na našu narednu rubriku, a to je rubrika Svet oko nas. Svet oko nas. Da li si znao, Nemanja? Nisi. Možda jesi. Sad ćemo imati. Da, na jednoj egipćanskoj ili egipatskoj kamenoj ploči još pre 3250 godina da su beleženi izostanci ljudi sa posla. Stvarno. Da. Ovi kao koji su ono klesali kamen za piramide. Da, tako, ima kamen, naravno, muzej u Engleskoj, naravno. Jer su oni uzeli dosta. Da, znam. Sad se vodi sport, neki da im vrate tamo ovamo, ali... Teško. Da. I bilo je raznih bolesti, dakle, tad ljudi nisu dolazili na posao zbog malaksalosti, bola u oku, ujeda škorpiona, čak i zbog ženine menstruacije, i pa čak su i pravili pivo tada, što je meni bilo kao ne mogu dođem na posao, pravio sam pivo. Da, i stvarno detaljno beleženo 40 ljudi, inak uklesano nakon na tom kamenu, kog datuma, znači pre 3250 godine, kao onda... Šta je bila ta zapravo egipatska civilizacija? Mislim, to mi je onako fascinantno. Vola bih da znam to više od onog kao da li smo sami u svemiru i tako dalje. Pošto video sam informaciju da to, ajde još jednu kao trivialnu informaciju, da se svemir zapravo širi brže nego što smo mi mislili u svim smerovima. Tako je. I da uopšte ne znamo... Zapravo... Da. Ali meni je fascinantno sad što ti sve to spominješ, jer ja bukvalno imam slične podatke. Ja sam izvukao za ovu rubriku. Daj. Prvo jedan podatak koji će nam ovaj malo svest o vremenu poremetiti, da tako kažem. Čovek je bio na mesecu pre nego što su ljudi izumeli kofere sa točkićima. Recimo. A isto tako, čovek je bio na mesecu pre nego što je nastao onaj baci pet pozdrav. High five je nastao 77. godine kada su dva bejsbol igrača to onako uradila i onda je čak taj magazin ovaj sutradan objavio na naslovnici kao što su ova dvojica kao uradili, znači njihovu sliku i kao taj high five pozdrav i tada je krenulo. Dobra ideja za rubriku zapravo. Šta se predesilo, ovo kao sportski termin, može i ti van sporta. Takođe, evo, šta se predesilo. Voz je nastao 15 godina pre bicikla. Da. Pluton je otkriven i izbačen sa liste planeta pre nego što je napravio jednu celu rotaciju oko Sunca. Inače, 247 zarez nešto godina mu treba da napravi ovaj celu tu putanju. A šta mi je zanimljivo kad se spomenuo veliki prasak, svemir i sve to, dakle, kada bi se vreme od velikog praska pa sve do danas, za koje trenutno pretpostavljamo da je neki 14 milijardi godina, 13,9, ali ajde da zaokružimo na 14 milijardi, kad bi se sve to svelo na jednu kalendarsku godinu. Da li možeš da pretpostaviš kada bi, u kog datuma, odnosno u koje vreme su ljudi nastali? Znači, tih 14 milijardi godina svede se na jednu kalendarsku godinu. Pa, recimo, 30. decembra. Ljudi su nastali 31. decembra u 23.52. Pretpostavio sam da je tri. Dakle, od ovaj celog postojanja, dakle, našeg svemira, univerzuma, dakle, mi postojimo samo 8 minuta. Da, kad bismo to sveli na godinu, tu jednu godinu. Da. Tako da mi to bilo fascinantno, to je zanimljivo kad sam pronašao taj podatak. Da. Mislim, to mi ja verujem da su ljudi postojali pre, ali vratiti neću. Srbi su postojali pre... I pre velikog praska. Pre velikog praska su postojali Srbi. E, a idemo na našu narednu rubriku,
koja je bila jako zanimljiva prošli put. Da. Ne znam da li imaš dovoljno vode. Ja zapravo ne. I nemam. Evo te, čekaj. Imaš, a? Susramlje fest, elem. Dakle, opet ćemo, Luka i ja, da vam govorimo neke glupe, loše fore, to jest jedan drugome, pa ćemo pokušati da se ne nasmemo. Da. Ko će da krene? Hajde, ja ću. Hajde. Prošli put si ti, ja mislim. Uh-huh. Samo da uzem vodu, čakaj. Ne znam kako bismo nazvali ovo, susramlje fest, da pukneš od smeha, smešne fore, glupe fore. Uh-huh. Sve. Da vidimo. Može. Majka, dete, kupa, a otac, piramida. Znao sam da ti neće biti smiješno. Uopšte. Spreman. Uh-huh. Da li te, Luka, znaš zbog čega na ovom svetu nema mnogo ljudi koji se zovu Nemanja? Zbog Nemanja. To bi fora. Baš sam je ekstra smislio. Pa nisam mogao da kažem ništa, inače rekao bi zbog Nemanje. Kako se zove pas koji potpuno ignoriše svog vlasnika i ništa ga ne sluša? Don't care. Dobro. Vidi, Luka, ja imam jednog druga koji je matematičar. On svakoj devojci koju upozna kaže joj: deci mala. Dobro. Deci mala. Dobro. Gledao si crtani Klimni, ako jesi, ono, crtani mačker. Ono, s jedne strane mačka, s druge ker. Uglavnom, postoji crtani gde je s jedne strane mačka i drugi ker. Ok. A znaš kako se zove mačker na grčkom? Cicipas. A, ovo je dobro. Ovo je dobro. Nego, Luka, ako ti je hladno, slobodno idi u ovaj čošak ovde. Tu ima 90 stepeni. To je sad kad sam pogledao, ovo mi nema. Što je najgore od svega. Kako sam se ispalio. Dobro. Još kao, a vežba kod kuće, znaš, kao, ovdje, i sad kao pogledam, ono, krug. Ne vidim naši gledac, ima ovdje 10 stepeni ima. Dobro. I stigu su mi do naše poslednje rubrike, to su Heroji i Luza nedelje. Što se tiče heroja, Luka, da li ti nešto znači ovo ime Tanitoluva Adewumi? Abu Džaba da bila. Tu predsjednik Nigerije, ali da? Da. E pa ne, ovo je 13-godišnji izbjeglic iz Nigerije. Klinac koji je sa 10 godina postao najmlađi nacionalni majstor u SAD-u u šahu. A inače, njegova priča je takva da je on beža od Boko Harama, tamošnje terorističke organizacije. Ja izvinite što smijem ljudi, ali... Dešavaju se ovdje razne stvari u studiju. Abu Džaba da bila, mislim. Abu Džaba da bila, da. Okay. U svakom slučaju, da, došao je tu sa roditeljem u SAD i tamo je svu onu decu koja su u privatnim školama imali kao one učitelje šaha i tako dalje, tako dalje. Raznorazni velemajstori koji su ih obučavali, on ih je sve pobedio i bez ikakvog ono kao učenja. I tako je postao najmlađi nacionalni šampion u SAD-u. Tako da on sada veruje da može da postane i velemajstor zaista. Tako mislim da je drugoplasiran bio Rimputapa Čipunapa Držile AK. Izvinjavam se, okej, okay, nastavi. Da, ko nije gledao, neka slobodno pogleda taj klip, genijalan iz jednog kviza. A loser mi je Gilbert Arenas, košarkaš koji je, mislim, ima seriju tih nekih loših izjava, a ova je možda kap koja je prelila, da kažem. Da, baš je, zreo je za neki zatvor, stvarno.
Što se mene tiče, heroj nedelje je igrač Fenerbahče Samuel Osai, koji je nokautirao i nastavio da udara huligana koji je hteo da ga bode nožem ili napadne šta god, svakako je hteo da ga povredi. Tako je. A imam dva luzera nedelje. Prvi je Aleksandar Pešić, koji je izbačen iz tima Ferencvaroša, dečko koji u svakom očigledno timu mora da napravi neki disciplinski problem. Da. I čak i kod Dejana Stankovića, koji njegov sunarodnik je uspeo da bude izbačen iz tima. Jer je napao golmana koji je kapitan, mislim, Mađarske, tako dalje. Mnogo sebi daje za pravo i u Zvezdi, mislim da je napadao igrača u slačionici koji su apsolutno nivo iznad njega po lojalnosti, čemu god sve. I drugi loser nedelje je teniser Harold Mayo. Aha, Mayo. Mayo, kako već, koji je, pošto, inače, Artur Cazot, teniser, bravo, bravo, je pao na terenu od vrućine, ono samo fainted, što pa kaže. Pa on svestio se, da. On svestio se, da. I legao je ovako i Harold Mayo je kao bio u fazonu, kao naš, bacio lopticu i odšetao. Mislim, svačija normalna reakcija bi bila da kaže, ovo je ok, i da dotrči, mislim. Ali, na šta je fora? Mislim, gledao sam posle... Šta protokol? Šta? Ne, rekao je Harold Mayo, gledao sam neku njegovu izjavu, pošto su ga zaista mnogi napali na društvenim mrežama. Dobro. Situacija je takva, oni su već igrali, to je bio treći set, kada je Kazo pao i, to jest, on svestio se. Dobro. U nekom trenutku, u drugom setu, Kazo je imao probleme sa grčevima. I već je par puta prekidao igru zbog grčeva. I on kaže da kad je video da on leži, da je mislio da opet ima problem sa grčevima i da kao zbog toga leži i onda kao nije obraćao zbog toga pažnju na to. Dobro, a da onda kada je video da zapravo nešto ozbiljno, da nešto nije u redu sa njim, onda je, kaže, prišao i da se kao zabrinuo zaista za njega. Dobro. To je njegovo opravdanje, kažem, čitao sam. Da. Ok, nedelo je baš da ono, ok, ajde. Ok, već je luzer Šilja Pešić, svakako. Svakako, da. Tako da to je to, Luka, prođe i ova emisija, podelili smo dres, fino smo se ispričali, zabavili, nadam se da će vama biti podjednako interesantno, hvala vam što nas pratite, hvala vam što gledate, lajkujte, komentarišete, nastavite to da radite i u buduće, slobodno se subscribe-ujte na naš kanal. Idemo na 1000 do 16-17 emisije, nadamo se. Pa, lagano. Nadamo se da imamo 1000. Tako da vidimo se naravno ponovo narednog petka u 20 časova. Kao i do tada, pozdravljaju vas Luka i Nemanja. Ćao. Ćao.